Piroćanac na samrti zove sina da dođe do njega. Sine, osjećam miris baklave. Idi reci majci da mi da jednu. Sin odlazi, pa se vraća posle nekog vremena i kaže: Ej tata, rekla mama da ne može, to sprema sutra za sahranu. Dolazi čovek kući sa posla i zatiče sinu u dvorištu kako se igra. Odluči da mu se pridruži, igraju se oni tako neko vreme, pa ga sin pita: Tata, a koliko su tebi čika Mila i mama dali para da se igraš u dvorištu? Došla komisija u ludnicu da proveri da li je neko spreman za puštanje. Odluče da naprave mali test sa slovima, pa pitaju prvog: Reci mi, koliko slova T ima u reči Tarantino? Ovaj kaže: 2. I oni ga puste. Dođe drugi. Isto pitanje: koliko slova T ima u reči traktor? Ovaj misli, 2. I njega puste. Dolazi treći, kažu mu: aj sad malo teže pitanje. Koliko slova T ima u, recimo, užičkom kolu? A on kao i stopa: 372. Ovi svi u čudu pitaju ga: pa kako si došao do te cifre? Pa lepo. Rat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 a. Nosi Perica policijsku kapu u ruci i dolazi do policajca da ga pita da nije njegova. A ovaj mu kaže: ma kakvi mali, ma nije to moja. Ja sam svoju izgubio. Dosadna deca navalila na oca: tata, a kad ćemo na more? Tata, kad ćeš da nas vodiš na more? Tata, a kad ćemo na more? I on onako prekipelo mu sve i kaže: hoćete odmah? I ovi svi: da, more, nanuli vam vašu. Sponzor ovog videa je Kuhinjica Novi Sad. Pozovite se na promo kod Fabrika viceva i ostvarite 20% popusta na sve njihove proizvode. Prijavite se na kanal za još viceva i zapratite Fabriku viceva na Instagramu.